Direktor javnog preduzeća za vodosnabdevanje Rzav izneo je podatke o realizaciji planiranih aktivnosti od početka godine do 30. septembra. U finansijskom smislu preduzeće je poslovalo pozitivno, iako je ove godine bilo ekstremno malo padavina pa je i vodostaj Rzava izuzetno nizak, preduzeće je uspelo da proizvede i potrošačima distribuira čak i nešto više od planiranih količina zdrave i ispravne vode, što su potvrdili zavodi za javno zdravlje u Čačku i Užicu. Na drugoj strani, javno komunalno preduzeće Duboko je početkom godine u poslovanju beležilo minus od preko 9 miliona dinara da bi u drugoj polovini godine taj minus bio pokriven, pa preduzeće sada radi bez gubitka. Predškolska ustanova Olga Jovičić-Rita je uspešno poslovala, a njen uspeh se posebno ogleda u otvaranju nekoliko odeljenja u selima koja za to ispunjavaju uslove. Zbog povećanja interesovanja u Požeškom vrtiću planiraju da nastave sa proširenjem kapaciteta, naravno uz podršku lokalne samouprave. Konačno, u okviru tekućih pitanja dogovoreno je formiranje Komisije za kontrolu trošenja sredstava i poslovanja prve složene zadruge na području Požeške opštine, kao i boljem organizovanju javnog prevoza.